Dragi vodolije, Merkur će biti retrogradan u Devici od 23. avgusta do 15. septembra 2023. godine, a to je oblast vaše osme kuće. Tako da naglašene teme će biti što se tiču novca drugih ljudi, nekih investicija, trošenja novca kojem raspolažete, kao i intimnost. I retrogradni Merkur mora da vas vrati unazad da biste videli neke detalje, upravo gde vam odlazi novac, šta se dešava sa novcem kojim raspolažete, i da vidite svoje tendencije, možda da negde vam odlazi novac da ne znate gde je to. Kod mnogih od vas može da se pojave da izostane isplata na koju ste računali, da izostane plata vašeg partnera, da se pojavi odjednom da morate možda mnogo ranije da isplatite neki dug, porez, zaostatak nekog poreza, neka razlika u nečemu što ste kredit, pa sad mora da se plati ta neka razlika jer je negde zatureno nešto. Ili vam neko traži da platite neki račun na koji ste vi zaboravili, vi ne znate da to treba. Ako vam se tako nešto pojavi, tražite da vam se ispostavi račun, da se napišu sve stavke i dobro čitajte svaki detalj. Jer kad su u pitanju ove neke retrogradni Merkur, kad ide tamo na nešto što je zastareli dug ili nešto iznena da se pojavljuje, zna da bude uključena neka manipulacija koja ne mora da bude namerna. Ali je to test za vas da tražite detalje u tim takvim vama nejasnim stvarima o kojima vi niste znali da postoje. I znajte da kada vaš logički um putuje ovim delom retrogradno, može da zaluta u neke mračne ulice, ali samo da biste se sreli sa svojim vlastitim strahovima, zbog kojih vi propuštate neke bitne detalje, gde imate tendenciju da pređete preko nečega i da ne primetite, a da vam tu ostane otvorena energija. Ili da curi vaša, ili da vi ne znate ni šta vam dolazi, na koji način vam dolazi, to jest na koji način vi se oslanjate na nešto što vam oduzima vašu nezavisnost i da izgradite neku sposobnost i budete nezavisniji sa svojim vlastitim ili financijama ili emocijama, sa onim ko vi jeste. Otežanje u ovom nekom retrogradnom hodu jeste od energija koje se nalaze u opoziciji sa vašom osmom kućom. To su vaš tradicionalni vladar Saturn i Neptun, koji su obe planete su u vašoj drugoj kući. Kući novca koji vi zarađujete. I posebno vaš vladar Saturn vas uči odgovornosti za novac kojim vi raspolažete, financije koje vi ostvarujete, vaše sposobnosti da stvarate zdrave fondove i investicije koje su vredne. I doživite tu svoju sposobnost da vladate svojim darovima, talentima. Kada smo već kod darova i kod talenata, Merkur ne vlada samo vašom osmom kućom, on vlada i vašom petom kućom. Peta kuća jeste kreativan izražaj, kuća unutrašnjeg deteta, samoizražavanje, ali i ono što u slobodno vreme radite svojim darovima i talentima i time to smatrate igrom i onim što vas hrani radošću. Ovde ćete se sresti, upravo kao što sam rekla, pomenula sam darove i talente, koji pripadaju drugoj kući i onom koliko vi vrednujete njih, šta radite sa svojim darovima i talentima. Ovde možete da vidite koliko ste gubili da vidite detalje onoga što radite možda u slobodno vreme sa svojim darovima i talentima i niste shvatili koja je vrednost, koliko vrede vaši darovi i talenti da biste mogli drugačije da
ostvarujete financije kroz njih. Takođe, što se tiče svega onog što je u petoj kući i što su blizanci, gde opet može da dođe do tog nekog revaluiranja, promišljanja, može da dođe do, u stvari, shvatite da mnogo više trošite na decu nego što bi bilo potrebno, ili da mnogo više trošite na zabavu i na igru, na neka slavlja, partijanje neko, ili na igre na sreću, gde rizikujete suviše bez dovoljno detalja da li je to vredno, da li to treba tako da se izvede i da li to treba na taj način. To su stvari koje se pojavljaju zajedno sa tim što u osmoj kući jednostavno morate da postavite drugačije granice. Osma kuća je ona koja pripada Škorpiji i morate da postavite daleko zdravije granice. Zato morate da vidite i da se sretnete s ovim detaljima. Poziv jeste da nikako ne trošite više nego što je potrebno. Pogotovo nemojte da rizikujete sa novcem koji još uvijek nemate, koji nije vaš, koji niste vi zaradili, nego onaj imaginarni, računate da će to doći u hodu. Sa time nemojte u ovom periodu nikako da se igrate, jer može mnogo skupo da vas košta. Ono što je doprinos jeste da će Merkur više puta, tačnije tri puta u ovom hodu napred-nazad biti u trigonu sa Jupiterom, koji je u vašoj četvrtoj kući, gde vam je obezbeđeno širenje i neki blagoslovi dok je on u Biku. Sam ovaj Jupiter je onaj koji vas prehranjuje optimizmom, koji vas prehranjuje neophodnim nekom uzvišenijim pogledom na sve ono što se dešava. I upravo vi izgrađujete neki nov rast u okviru emotivne stabilnosti i sigurnosti, nečega što se dešava kao neko širenje u okviru vašeg doma, što će značajno da deluje na energiju kojom vi raspolažete i kojom ćete moći drugačije da učestvujete u svim onim nekim stvarima koje deluju da vas zaustavljaju, da su frustrirajuće. Takođe, Jupiter, trigon sa Jupiterom vam donosi u odnosu na Merkura da često postavljate pitanje sebi, gde ja investiram svoju mentalnu energiju i kako ja osjećam da to meni služi, da to meni koristi. To je pitanje koje će jako mnogo da vam doprinese da drugačije vidite te neke detalje, onog nečeg što mentalno negde obrađujete svojim mislima i koji su to sadržaji onoga što ste do sada znali koji utiču na to da propuštate neke detalje. Potpuno drugačije ćete videti tu neku uzvišeniju sliku onoga što sada učite i otkrivate u tim detaljima, kada je u pitanju osma kuća i novac drugih ljudi. Ja vam svakako, dragi vodolije, želim svako dobro u ovom retrogradnom hodu Merkur.